pokušava u... Ovo je bilo blizu, tako barem delo iz ovog ugla. Ostaje Fener. Stein je tu pored lopte. Nije prošla lopta pored živog zida. Šimanski, dobar pokušaj, ali oprezan je bio Unerštal. Oprezan. Kadioglu traži prostor, Kadioglu i dalje njegov udarac. Unerštal spreman za ovo. Ponovo je pretio Fenerbahču. Flap. Lepo se oslobađe na vreme, lopte Flap. Evo gosti u kaznenom prostoru, evo prilike za promenu rezultata. Stativa, ali vodi Twente. Pogođena stativa, onda u Galdena. Flap, odličan potez, Flap i dalje. Ipak je ovde Žiku bio dovoljno oprezan, međutim nije prošla opasnost. Loš raspored igrača Fenerbahčea, u Galde šutira, odbrana, Flap je tu. Još jednom brani Egri Bajat. Ovo nije bilo dobro, falilo je snage. Bačlaj, dobar potez, ne uspeva da odloži za Tadića. Tu je Šimanski da iskoristi. Fred. Šimanski, evo prilike, 1-1! U kakav trzaj glavom! Stein, opet je živi zid odradio svoju ulogu. Ne prvi put. Kent traži prostor, Kent izblokiranje. Mislim da je Roc bio dobar u bloku. Ističe polako 43. minut. Fenerbahče sa igračem više. Tadić na ivicu peterca, odnosno pred peterac, to je bio Bačvaj. Nismo mnogo videli od... Kadioglu i dalje, Fred. Kaveđi, Bačvaj se gradi. Šimanski je izblokiran. U Galde. Falk. Osaj Samuel. Kaveđi prolazi dupli pas, dobra akcija, 2-1 vodi Fenerbahče. 60. minut, sjajna akcija. Kadioglu, evo akcije, 3-1. Kaveđi. Dva gola za 20 minuta igre u nastavku, ide lopta na Bačvaja. Van Horenbilja. Može da se pohvali da je na svom putu do novog pehara eliminisala i Fenerbahče. Evo dobrog ubacivanja za Džeka. Ponovo pozdravlja to Tadić za Džeka. Džeko! Kaveđi traži prostor! 3-4-1, pardon! Asist! Zbog burne proslave Irfan Džan, Egri Bajat zapisan kod danog sudije. Osaj Samuel! Ne može Tadić do ove lopte, odbranio se Twente, tačnije prvo. Jedan gol Twente, a do kraja bi povećao šanse za revanš, ali da vidimo novi problemi. Šimanski! Ide to značajno pored gola, odmah je Unerštal procenio. Van Wolf Swinkel, jedna od retkih situacija da su sa ovoliko igrača i toliko blizu. Desna strana, opet dvojica momaka koji su počeli meč sa klupe, prave nešto. Osaj Samuel, penal kaže Andrew Medley. David Kut, Dušan Tadić, ubilo je sreće. 5-1, Fenerbahče Twente.